Nikolaj Semjonović Ljeskov, savremenik Tolstoja, Turgenjeva, Dostojevskog. Pisac čije su pripovesti obeležile zlatni vek ruske književnosti. Ako čitamo njegovu pripovest Gora, pred nama se otvara svet drevne Aleksandrije i Egipta. Zlatar Zenon očekuje neobičnu gošću, jednu izuzetno mladu, zanosnu i lepu udovicu. Ona želi da joj on napravi nakit kojim će zaseniti sve svoje suparnice. Ali kao i druge priče ovog pisca, i ova odlazi u jedan potpuno nepredvidiv tok. Ako čitamo njegovu pripovest Crkvenjaci, pred nama se otvara svet ruske unutrašnjosti 19. veka u kome obitavaju 3 sveštenika. To su ljudi koji žive, dotrajavaju na zemlji, sreću se sa mnogim izazovima, teškoćama i spremni su da se žrtvuju za ideal. Ako čitamo njegovu pripovest Nekršteni pop, vidimo da je Nikolaj Ljeskov bio majstor kontrasta. Pripovest Na kraju sveta odigrava se zapravo na granici sveta koji je nekada bio poznat ljudima, tamo gde obitavaju plemena Tunguza i Jakuta. Ostareli arhijerej pripoveda svojim gostima šta mu se desilo u mladosti. Krenuo je na jedan put prepun elana, prepun želje da se bavi onim za šta je pozvan, a tamo mu se dešava nešto izuzetno neobično. Priča koja govori o granici ljudske izdržljivosti. Priča koja govori o onome što se dešava kada čovjek dođe do krajnje granice svoje izdržljivosti. Priča koja govori o ljudima i o tome kako su spremni da iznenade kada se to od njih možda uopšte ne očekuje. Maksim Gorki govorio je za ovog pisca da je on pisac najčistijeg ruskog jezika. Ljeskov je pisac koji veliča borbu malih ljudi, onih čiji se život prostire iznad neke velike pozornice, izvan nekih takozvanih važnih tokova života. Ali ono što je sigurno jeste da čitajući ovog pisca doživljavamo jednu blagotvornu katarzu i po tome Nikolaj Semjonović Ljeskov svakako ide u sam vrh društva kome pripada. Nikolaj Semjonović Ljeskov mnogo je putovao i po Rusiji i po zemljama Evrope. Nikolaj Semjonović Ljeskov uspio je da stvori jednu zapanjujuću veliku književnost i da prikaže ne samo lik ruskog čoveka, nego čoveka koji je blizak i zajednički za sve ljude. Ta sposobnost njegova da bude glas ne samo svoj, nego čitavog jednog naroda, pa možda i šire, to je ono što impresionira kada je ovaj pisac u pitanju. Jako zabavan pisac, pisac koji vas vodi kroz različite tokove priče na način koji je maestralan, sjajan kompozitor i pre svega velemajstor u onome što je za književnost možda i najvažnije, velemajstor u pričanju priče.